E, pričali smo već o onome što sledi večeras u 8, ti znaš gde ću ja biti i moraš biti ti, ali, ljudi moji, serija Južni vetar, znate svi da je doživjela baš kao i film veliku popularnost, a jedan od likova koji je privukao pažnju publike jeste svakako Drka. Drka je se sinoć nekako obračunao sa crvenim i vratio se spektakularno, ali rekao bih da to nije jedina uloga i jedina stvar o kojoj ćemo pričati danas sa njim. Jeste, ali on je odličan i u toj ulozi i u svakoj ulozi. I moram da ga pitam za još neke uloge, pošto mi je sad prilika da ga ugostimo. Dolazi naš Mladen Sovelj. Mladene, dobar dan, dobro nam došao. Izvoli. Ma nema tu duge najave kad su tako genijalni ljudi u pitanju, osim da su genijalni. E, svaka uloga ti je genijalna. Ćao ljudi. Sve čestitke, čao, čao. Dobar dan, dobro nam došao, izvoli. Hvala, hvala vam na pozivu. Jel ti nedelja ovo slobodno, samo smo te mi malo uzurpirali, jel da? Kaži lepo da. Zapravo da, ovo mi je prva nedelja posle dugo vremena da sam poprilično nešto slobodan. Ali onda sam iskoristio tako za nekoliko gostovanja, za neka druženja i malo da provedem vreme sa sobom. Juče te vreme pokvarilo, danas vreme nešto drugačije. Imali smo danas temu kako glumci reaguju na ove nagle promjene vremena na 4-godišnje doba u danu. Pa zavisi da li imaju vremena da provedu uopšte sa samima sobom. Znate, da li je studijsko snimanje, ako su u studiju, onda ne postoji ni godišnje doba, ni sat nikakav. Ako su u eksterijerima snimanja, onda već malo utiče. Čekaj, ja sam pronašao podatak da ste doslovno u posljednjih nekoliko meseci obišao celu Jugoslaviju snimajući film o Aci Lukasu i seriji. I sada doslovno svi novinari i mediji prenose zapravo te detalje. Ja bih na početku pitao, kada je stigao taj scenarij, kada si se suočio sa karijerom jednog pevača koji možda i nije deo tvog snafa, šta si pomislio i kako zapravo tebi taj ceo život Aca Lukasa izgleda? Da, pa pre svega, možda ja sam to već na nekoliko mesta i obrazložio, ali voleo bih i ovde kod vas. Naravno. Dakle, to je serija koja je motivisana životom Ace Lukasa. Dakle, ja igram fiktivni lik koji se zove Peđa Kovač i koji je, eto, tako da kažemo, u nekim temeljima motivisan tim njegovim razvojnim putem i njegovim životom. Dakle, tu ima i malo fikcije. I to je, eto, za početak, ukratko, ako bih morao nekako da prezentujem, to je nešto što se bavi pitanjem identiteta i pitanjem, zapravo, ono, najveća sličnost je ta promjena nekog koji je iz neke alternativne scene prešao u neku estradnu i postao tamo najveća zvezda i šta to nosi sa sobom, kako to utiče na tu osobu, na osobe pored njega, širu i dalju u okolinu, bližu i tako dalje. Tako da, eto, to je nešto što mi sad obrađujemo putem tog scenarija. Nije čist biopik, to je važno da znate. Dakle, ja ne igram Aleksandra Vuksanovića, igram Predraga Kovača. A dobro, a sada kada kažemo ta komercijalna muzika, odnosno ta nova komponovana muzika, situacije su gotovo identične na javnoj sceni u tome snafu. Sarađivao si, komunicirao si sa Acom. Koji su to bili savjeti, odnosno postoji li neka činjenica koja te zaprepastila u odnosu na to kako to taj posao funkcioniš i kako taj svet zapravo izgleda? Kako si se spremao za ovu ulogu? Da, pa ja sam se u nekoliko navrata video sa Acom, ali kako da vam kažem, nisam siguran da... Estradni svet je izložen, zar ne? Onda samim tim mi to nekako, oni su tu prvi na tapetu, a u stvari taj rock'n'roll žive mnoge branše i neko je daleko od očiju javnosti, neko ne, tako da ja bih voleo da to ipak negde postavim da su to neki individualni impulsi koji vode čoveka i sad ko kako ume da vodi sopstveni život. Da, mi smo imali sad u tom Južnom vetru i toj seriji koja je baš onako odjeknula dobro kao i film pre toga i tako dalje. I taj jedan od likova koji se pojavio, koji je privukao pažnju publike je upravo Drka. I ti njega glumiš. Kako bi u stvari opisao sebe u ulozi Drke u Južnom vetru? Da, pa ne, ja ne znam. To je stvarno, ta uloga mi je došla kao blagoslov i velika je privilegija da sam ja prepoznatljiv po njoj, zato što je narod stvarno voli. I ogromnu sreću sam imao, stvarno. Ja uživam da radim tu ulogu, pa i uživam u tom projektu generalno. Ali nemaju svi glumci tu sreću, neki su prepoznatljivi po nekim ulogama koje ne nužno nisu mile, naprotiv, mile su, ali su same po sebi uspostavljene u toj dramaturškoj celini kao neki junaci, antijunaci, ovako, onako. A ovdje stvarno, zato što tog, mislim, tog divnog čovečuljka, Drku, koga, pa da, zato što svako je imao u okviru sobstvenog odrastanja nekog... Naivnog, dobrog. Da, opet s jedne strane i
uslovno rečeno, oštećen. Tako je. I onda se ljudi lako povezuju da neko zapravo iz tog nekog sentimenta, a neko zapravo da podsvesno nadoknadi ono što je propustio da provede sa takvom osobom. Čini mi se, to je moje tumačenje. Ja samo kupim plodove toga i šta da... Kako si verodostojno to uradio, rekao bih. Sad na setu pretpostavljam da su i glumci imali vrlo zanimljivih situacija. Ti si zaista verodostojno predstavio karakter, odnosno ulogu dečka koji ima i poteškoće u govoru. I to je sad na neki način vrlo simpatično na koji način si ti to prezentovao. Kako je to izgledalo na samom setu? Rekao bih da ste se ludo zabavljali. Ali i van seta čuli smo da si morao ljudima da objašnjavaš u komšiluku da ti ne mucaš u stvari. Dobro, da, to je zapravo bilo češća situacija u onoj prethodnoj sezoni. Da, sad se već negdje upoznati ljudi gledali su. Gledali su ljudi, sad već znaju. Ali da, u početku znam da kad se emitovala prva sezona, da su me na ulici ljudi zaustavljali, da su bili malo zbunjeni. Što je zapravo velika pohvala za mene i hvala im na tome. Zapravo je zato što onda, eto, to znači da je to nešto bilo istinito. Tako je. Sad, pored Južnog vetra, moram pomenuti nešto se dogodilo nedavno, veliko finale Ubice mog oca, šesta sezona. Na kraju tvoja mama i ti ste se, na kraju se situacija tu rešila. Moram te pitati, dosta se spekuliša o samoj tematici te serije. U petoj sezoni se obradila tema sekti, u šestoj sezoni se bavim ozbiljnijom temom i rekao bih temom o kojoj nedovoljno govorimo, a to je kocka. Ti nisi imao susreta kroz seriju, naravno, ni da se obradiš tu temu, ali pretpostavljam da radići na toj sezoni da si malo i upoznat s tim problemom. Koliko danas u serijama obrađujemo zaista prave društvene probleme? I radići na šestoj sezoni Ubica i radići na ovom novom projektu. Tako je. Tu si zaokružio sve. Da, malo ozbiljnije obradim tu temu. Pitanje je bilo koliko... Da, koliko danas u našim igranim programima zaista obrađujemo krucijalne društvene teme koje nas negde iza vrata more, o kojima tiho govorimo? Pa znaš šta, pre svega, ja mislim da to je odličan koncept Nataše Drakulić, gde ona svaki put, kako da kažem, fiksira jednu konkretnu temu i kroz sezonu celu se posveti tome. Mislim da to nije rasipanje pažnje od svega pomalo, već onako poprilično je... Daj dinamiku do... Da. I to je jedna praktična dramaturgija i meni se... Ja mislim da je to danas u vreme ove negde ranjene pažnje omladine poprilično pametan potez i stvarno podržavam. No, nužno, to nije jedini način da se dramaturški tretira, naravno, bilo koja tematika, ali meni iskreno to odgovara. A sad koliko? Ne znam. Znate šta? Kreativno stvaralaštvo je poprilično otvorena forma i tu je nezgodno donositi neke zaključke da li je nešto ispravno ili nije, ukoliko nije, kako da kažem, transparentna propaganda nečeg pogrešnog, naravno, ili glorifikacija. A ovde ja mislim da svako ima pravo da na način na koji on smatra da treba nešto pokuša da poruči. I danas je teško diskutovati na tu temu, u stvari od uvek, dok ovdje, ja nisam siguran, ali čini mi se da od kad postoji bilo koja igrana forma, ona je abstraktna, neuhvatljiva, ti ne možeš uzvodiš na koji način. Sa druge strane, jednom si rekao da su serije poput Južnog vetra i Ubice mog oca serije koje napreduju. E sad, na što si tačno mislio kada si rekao napreduju? Da, pa na različite nivoje moguće progresa. Produkcijno glumečki, inostrana ekipa glumeca. Eto, na primjer, da, u ovoj sada sezoni Južnog vetra se baš to vidi na koliko nivoa i u koliko segmenta je to napredovalo. Da, i ta serija već toliko stvorila jedan širok univerzum da tu sad čini mi se, to je moje tumačenje, naravno, da može i tih, ne znam koliko, 10-15 različitih dramaturških linija koje se vešto pretapaju, da se isprate i da ne budu konfuzni. Ali to je, mislim, to mora da se zasluži, znate, zato što već poznajemo taj svet i mi onda znamo da će sve to da se negde učvori u jednom trenutku kao što se učvorilo. Ako je sad to, ako kreneš sa tom dramaturgijom od prve sezone neke serije, onda bi verovatno pretpostavljeno bilo poprilično konfuzno. Ovde zaslužiš za tu poziciju. E, to jeste. Danas će nam doći i Slaven Došlo. E, da. S kojim se ti tako učvorio nekako na nekim projektima. Meč u Ihava šesta sezona Ubica. Da, kažem učvorio. Super mi je taj sad izraz učvorio. Nekako mi mnogo toga objašnjava. Znaš nešto da nam kažeš kakav je ono lako da ga mi sad pitamo? Slaven, čuli smo se danas.
Pisao sam u neko 99. Da, i Aviondžije vas se zove. Jeste, jeste. Da, i Ubice. I da, Aviondžije, iako u Aviondžijama smo se streli... I Južni vetar sada, pa da, i Južni vetar, da, u ovoj sezoni, da. Da, ali nigde se, u stvari u Aviondžijama smo se streli. Imali smo par, možda dva snimajuća dana zajedno, ovaj... Zato što je on u prve dve sezone zapravo bio poprečno zastupljen, ja sam došao treća. Ali ne, dobri smo drugari, on je jako zabavan ovaj tip. I svašta nešto zna, svašta ga zanima, ja volim radoznale ljudi. Inače, meni je zanimljiva uloga Taleta iz Klana. I ti si negde rekao da si nakon te serije sa Pašom i sa... Šokom. Tako je, ostao je i van kamera dobar prijatelj. Ali ono što me je zanimljivo kod Klana, evo, pominjemo Ubice, pominjemo Klan, pominjemo naravno... serije, nekako te prati taj krimi žanr u kom se pojavljuješ i stalno tema negde u javnosti je šta to naša deca gledaju, kako se to postavlja po društvenim mrežama, kako to glumci čitaju kada sedneš kod kući i pogledaš na Twitteru šta ljudi pišu, šta kažeš ti? Imaš li tu potrebu da ljudima objašnjavaš da je to sve jedna mašta igra i da zapravo kroz te vaše priče moraju ljudi da vide kako taj svakodnevni život izgleda? Joj, ne znam, u posljednje vreme ne, pa nije teško, nego i čovek se menja, znaš, mislim, ja sam u ovoj etapi svog života u kojoj sam danas, nisam bio, ne znam, ne prošle godine, nego prošlog meseca. Tako da i tu stalno ti tražiš različite pristupe, mehanizme, znaš, tako da, eto, ne znam, sada, trenutno, ja sam nešto, poprilično se osjećam da sam dobar sa sobom i onda nemam potrebe da bijem te neke bitke. I u stvari možda nije pametno reći, ali reći ću, nije ništa ružno, ne brinite, ne znam ja stvarno iskreno ne znam šta mi propagiramo. Kad hoću da kažem, znam koje su nam namere. Ja to znam. Čiste su nam namere. Mi mislimo da može kroz takav paket da se nešto ne propagira, da se nešto ne glorifikuje, pogrešne vrednosti. Ali ja neću da potpišem da smo mi u pravu. Ali mi, kao i svaka osoba, imam prava da pokušam. Jasno. Da imam čiste namere. Eto, to su neki rezoni, to su neki motivi iz kojih ja učestvujem u tim stvarima. U nekim stvarima nisam želeo da učestvujem, zato što je bila direktna glorifikacija, nisam mogao da vidim tu na kraju proizvoda neki znak pitanja sa kojim ja mogu da se složim. Znate. Znači ima i toga, ali tako? Pa ima što da nema, ima svega, ali isto opet hoću da kažem, to je moja istina tog trenutka, znam. Ja bi možda dve godine kasnije se osvrnuo i rekao, e pa pogrešio sam. Sve u redu. Ova situacija Ćusta Biković u Beogradskom dramskom pozorištu, rekao bih da, apropo svega toga, da moramo ga da naučimo na način na koji komuniciramo i kako se obraćamo, a i rekao bih da je tada te poruke su vrlo pogrešno shvaćene. Kako je to uticalo na tebe? Si ispratio to, šta je bilo? Jesam, pa pratim sve koliko mogu, naravno, i koliko smatram da treba da učestvujem u toj nekoj vrsti života. Ne znam, to je... Da, jasno. To je sad njihova situacija. I tu je negdje najbolje ostati po strani, rekao bih da nažalost došli smo u to vreme kada ne možeš imati ni negativni pozitivni komentar. Ne treba biti svakoj čorbi mi rođe, ali to ne znači da treba biti sad nešto proračunato i nedostojanstveno, taktički ti sa strane da bi mogao da plivaš na obe strane. Ne, mislim, kad čovjek dobro iskomunicira sa sobom, zašto on može da se zauzme, onda mu nije ni neprijatno da se izjasni, ali i to sve može da se uradi poprilično negde, kako da kažeš. Dostojanstvenije, nekulturnije, neki način. I da ne bude da samo naš gost glumite krimi Jimmy likove, molim lepo, šta je sa urgentnim centrom? Če obožavala sam to da gledam. Sad ne znam koliko si, u kakvom sećanju vučeš urgentni centar, ali pretpostavljam da ti je lepo sve to bilo. Ne, naravno, i tekako. Ali to je meni bilo poprilično... E, hoću da kažem nešto na tu temu, kratko. Bravo. Poprilično mi je, meni bi značila ta uloga, zato što, eto, na primer, to je ono o čemu sam malo pre pričao. Meni se dešavalo da me na ulici zaustave i da nešto čak i neće da me usluže u određenim prodavnicama ili da preko volje to hoće da urede, zato što u jednom trenutku ja tamo u toj seriji postanem agresivan. Ali niko se ne boji pitanjem traume. Mislim, mi smo, ta serija vrlo jasno poručila razvojem tog karaktera u čemu je stvar. Dakle, to je čovjek kome pogine najbolji prijatelj, kolega, u požaru. On prebacuje tu krivicu na sebe i nakon toga on širi agresiju prema sopstvenoj devojci, saradnicima i svima ostalima. I ne mogu da, mislim, mogu da verujem, ali mi je žao kako se ponekad propušta prilika da se vidi zapravo šira slika, kontekst, a to je zašto je on ranjen i zašto on širi zapravo tu svoju neartikulisanu
ovoj ličnosti i straumiranu ličnost i biva nešto što on suštinski nije. Moramo da se čuvamo, mentalno zdravlje. Pričali smo da koliko je to zapravo važno. Ponedeljak proslavljen svetski dan pozorišta i govorili smo prošle nedelje ovde glasno o tome koliko je važno da idemo u pozorište i ja moram tebe pitati šta se dešava u pozorištu kada govorimo o tebi. Stižeš li do pozorišta? Pomalo. Dobro. Da, trenutno sam na blagoj pauzi. Upravo zbog... Pa mnogo stvari radi. Zbog zauzeća oko snimanja i ne bi bilo fair da ja sad tu pravim ogromna neka kočenja. Ma i da sebe nekako zatrpavaš obavezno. Da, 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 naravno. Treba i rasporediti snagu i koncentraciju. Tako da trenutno igram samo Let iznad kukavičeg gnezda. Beogradskog dramskog, ili tako? U Beogradskom dramskom pozorištu, da. Da, pa to je... I to je kultna ekipa. Moram reći, prošle godine je bila ta turneja autobusova. To prošle godine je bila? Jeste. Bravo. Da, to mi je bilo. Da, prošle je zapravo delom i ove. Aha. Delom i ove. To je nešto bilo malo pomerano, odlagano, ali evo, do sad će to da se privede kraj. Pa ništa, to je, mislim, stvarno... Evo, 17. godina, kako se igra ta predstava. Tako je. Ja sam mi se pridružio u nekom trenutku. Zato sam rekla samo, Da, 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 ne, to je stvarno čisto uživanje. Obožavam tu ekipu i tu ulogu i tako. Kada nas čeka premijera projekta u vezi Ace Lukasa? Da, radnog naziva Kafana na Balkanu. Kafana na Balkanu, tako je. Da, još ne znamo. Premijera... Zvanično, 3. novembar, tako da njegov rođendan. Odlično, mnogo ti hvala što si danas bio sa nama. Lepo smo te provozali kroz sve stvari bitne, je li tako? I non stop kao, nemam mnogo vremena za sve što bismo pitali Mladena Sovlja, ali to je poziv otvoren da nam dođeš ponovo. Hvala, vrlo rad. Hvala ti najveće što si nam ulepšao ovo popodne. To samo govori koliko smo te kroz razne uloge već onako gledali, sad kao dolazi jedan čovek. I večeras u 8. Moram da pitam gosta šta će biti večeras. Ma neću ti reći, nema šanse. Gleda gde izlaz. Hvala ti mnogo još jednom. Hvala vama.